siguran da možemo da uradimo. Moram da vas pitam onda ta situacija sa migrantima. Evo, imali smo i mi vest na Horgošu, juče trojica ubijena u obračunu. A to su njihovi međusobni obračuni. Strašno su vesti. Da li će se država... Pa evo da budem sasvim otvoren. Ja sam danas... Ja sam danas rekao, nije ovo prvi put da sam razgovarao sa ministrom unutrašnjih poslova. Ja imam poverenje u srpsku policiju i srpske policajice, ali sam danas rekao ministru Gašiću, ili ćete da uradite stvari koje morate da uradite. Ili se lepo kažete mi da to niste u stanju da uradite, sklonite se, uvešću vojsku i to ćemo da raščistimo, pohapsimo i smestimo iza rešetaka dok ste rekli keks u roku od 24 sata sve. Dakle, samo mi recite jeste li sposobni ili niste. Ako niste sposobni, nemate snaga dovoljno, recite mi, nema problema, ja ću doneti odluku o delimičnom angažmanu naših snaga odbrane, dakle, imam pravo na to po Ustavu Republike i završit ćemo to u 24 sata. I više im nikada na pamet neće pasti da se tako ponašaju i da koriste teritoriju Republike Srbije za međusobne obračune. Šta da rade ljudi u Horgošu? Šta da rade ljudi u Kanjiži? Šta da rade ljudi u Subotici? Naravno su zabrinuti. Razgovaram i sa Ištvanom Pastorom. Tamo imate Srbe i Mađare podjednako, dakle, koji su ljudi zabrinuti. Šta rade ljudi na Salašima? Šta da rade ljudi u pograničnom pojasu? Nema ko da ih štiti, nego kad čujemo da su trojice ubijeni, onda se pojavi veliki broj policajaca. Ili ste sposobni ili niste. Obavestite me jeste li sposobni ili niste. Ako niste sposobni, uvešćemo vojsku i završit ćemo to. Uvodile su mnoge druge zemlje vojsku, dakle od Mađarske, Austrije, kad je bilo potrebno i svih ostalih. Kad budemo uveli vojsku, e onda ćete da vidite kako će i ti šverceri, i ti kriminalci, i naši, i tuđi, a i migranti kriminalci naoružani automatskim pištoljima, puškama i svim ostalim, ne vidite kako će da polože oružje i kako će da nestanu sa tog područja. U jednom danu. Samo neko mora da me obavesti, jer to, sve je u redu, pa nije u redu, dajte da to završimo i to ćemo da završimo.